Gledali smo jednu dobru utakmicu, jaku utakmicu. Za razliku od prvenstvenih utakmica, što je dobro, ovde su se protivnici čuvali, sve ostalo je bilo baš dobro. Pa dobro, još jedna provera u nizu, nama je trebala da bude onako poslednja pred početak prvenstva, međutim mi smo onako desetkovani ovim gripom, znači fali nam tu jedno 5-6 igrača, ali dobro, dobro utakmica, što ste rekli, dobar jedan ritam, kažem, možemo da budemo zadovoljni pripremom sve ovih poslednjih nekih 10 dana gde smo, nažalost, zbog sve bolesti i tog gripa stalno ostajali bez tih 5-6 igrača, tamo neko ozdravi, drugi se razboli i tako da nikako da se skrpimo i da se skupimo, ali šta da radimo, to je tako viša sila, tako da kažem, drago mi što sam ponovo u Pirotu, što sam došao u ovaj fudbalski grad i da vidim neke stare prijatelje. Šta kažete o svom bivšem timu, klubu? Pa vidi se da su na dobrom putu, da ima dosta nekih onako i mladih igrača. Znam da je otišlo 3-4 igrača od prošle godine koji su bili standardni, Jovanović, Ristov i Milošević i tako dalje. Tako da pratim Radnički i navijam onako svim srcem da se vrati. Dobro. Želim vam start uspešan i naravno vi ste uvek bili za Radnički, a mi smo uvek za vas, pa neka budu dobro. Hvala. I trajali Radnički. Hvala.